Dakle, ste ona iz Kruševca, a ja sam iz Karlovca. Vidite ko se ovde pojavio, evo, pre tri dana. Pre tri dana, evo Mateje. One iste koja je dolazila u studio, ušla čak i u zadrugu. Pričala, šta je pričala Aniti o Matoroj, o prevari, o dopisivanju, fotografijama. Ma, kakva priča? Strašna priča. Značajna priča, velika priča. Šta je posle bilo? Posle tog njenog ulaska, bila malo svađa, bilo malo suza, bilo malo povraćanja, kako je to matura radila. Onako kao kad je Kija povraćala, plakala pa povraćala. Kija je sve naučila kako se plače u realitiju. Ako nemaš suze, a ti moraš da sve filuješ sa zvučnim efektima. I efekat je pun pogodak. Dakle, šta je bilo? Posle redosled hronološki, posle tog plakanja, uvreda sa maturine strane, ćutanja, osjećaj krivice, zbunjenosti, svega je bilo sa Anitine strane, javlja se Ermina kao spoljni igrač, kapiten Ermina koja objašnjava da je to sve neko njima namestio, Aniti i Jovani. Ali ona će to sve da raščivija, sve će ona to po imence da kaže ko je to Jovani radio o glavi. Prošao dan, prošla dva dana, desilo se šta? Počela Anita da se hvata za stomak, teško je, prevrće se, bolovi, grimase, frka, trka. I onda... Onda smo na kanalu postavili snimak u kome su zadrugari komentarisali da ne veruju ni Aniti ni Maturoj, da su skinule bubice pre nego što je Anita rekla da ima zdravstvenih problema i pasu je izveli, da misle da je to sve gluma. Sve se poklopilo. Tri dana snimak koji je ovde stavljen na kanal pre tri dana jest, i Anitin izlazak iz zadruge u kojoj, dakle, sumnjuju zadrugari da je odglumila bolove da bi izašla i dobila informacije, se poklopa sa ovim snimkom kada se njena navodna švalerka sada takođe, pre tri dana, slika sa svojom, kako ona kaže, devojkom iz Kruševca. Ona, za koju Anita rekla da su raskinule, da su se tukle, šta god, pa su raskinule. Znači, ljubav cveta, sve se vratilo na normalu, a Anita je posle, juče, prekjuče, imala... dobila, dakle, instrukcije kako će sve dalje da teče, šta će biti. Svi su dobili instrukcije. Tako ispada. Dakle, švalerka se vratila, navodno se vratila svojoj staroj devojci, a ova se vratila u zadrugu. Kako je mogla da se vrati u zadrugu, nego da... je ispituje voditeljka da dobije još malo kritika od matore. Da matora tvrdi da više nikad neće biti s njom. Anita je tu odgovarala. Celo veče odgovarala je na pitanja voditeljke Šopićke.
nije više padalo na pamet da odbija da odgovara na pitanja, kao što je ranije radila, da se svađa ili dobacuje nekome, ne ustajala i tačno je znala koji odgovor na koje pitanje da da. Kao kada student ide na ispit, zna koje će mu pitanje biti postavljena i, naravno, ukoliko nauči, zna i odgovore. Onda kada je zapela ili nije znala šta da kaže, rekla je voditeljki, pitaj me ti. Bila je kao spremljen svedok na suđenju, kome je advokat objasnio šta treba da kaže, šta će biti pitan i šta treba da odgovori. Tako da se, da je tu bio i red priznanja, pokajanja, ali i negiranje da je bilo šta imala sa svojom navodnom švalerkom. Sve u svemu, eto šta se sve hronološki dešavalo nakon Anitinog izlaska. Od Ermine ni traga ni glasa. Dakle, nema, nismo čuli, niko nije čuo imena o kojima ona navodno kopa i gleda ko je to i šta namestio Jovani. Mislim na ovu aferu. Što ne znači da je to laž. To ne znači. Znači, samo se prati hronološki događaj šta je ko rekao, šta ko radi, kako se ko ponaša i ispada po ovome. Dakle, hronološki se poklapaju izlazak Anite, odnosno njeni navodni zdravstveni problemi i njen izlazak iz zadruge, baš sa ovim klipom gde se pojavljuje njena navodna švalerka, za koju inače poznaju, kako kažu obe, i Anita i Jovana. Dakle, sve što se desilo, sve što je odlučeno o ovoj priči, bez obzira da li Ermina govori istinu, da li ne govori istinu, da li sme da pomene imena, da li je sve izmislila, kako god, sve je to rešeno iza kamera i rešeno je, dakle, pre 3 dana. Sve ovo ostalo su samo neki repovi, tu će vremenom sve da se izgledi, očigledno. U stvari, to možda bude neka kladionica. Sve će se izgladiti između Jovane i Anite, samo pod uslovom da Anita malo da prestane da vileni pošto i da pravi probleme sa drugima i da pokazuje koliki bes i nezadovoljstvo drži u sebi, ali sve to može da se, dakle, i produkcija sve da zataška, da se sve to stavi pod tepih i priča ide. Kako, znači, stvari stoje, negde je odlučeno da ta švalerka navodna neće ući u zadrugu. Jer da je trebalo da uđe, ne bi sada na početku klipa pozirala sa tom svojom ljubavnicom na takav način. Kao da baš želi da je pokaže. Izvolite, pogledajte, kao ni talambasi. Udara je po dupetu i najavljuje i izjavljuje da ceo svet čuje da su one ponovo zajedno. Znači, ipak ima istine u onome, u onom klipu koji je ovde stavljen, da četvoro, gde tvrdi da četvoro za drugara, da sumnjaju da je Anita zajedno sa matorom, a pre toga su, kažu, skinule bubice, sve odglumila, one bolove i zdravstvene probleme. Iako je to tačno, a ovako se sve kockice slažu da jeste i da je negde napolju sve
izglađeno i dogovoreno kako će teći. Svaka čast Aniti i Matoroj, to su najveće glumice u realitiju. Znači, ne može, niko im ne može prići. Anita za desetku, Matora za desetku. Čovek bi zaista pomislio da je ona trpela onolike bolove, pa ja bi se prva sažalila, ne znam šta bi radila da sam videla onako da se neko previja. Matora isto tako jedan izraz lica, sve, ali od početka do kraja, to treba glumiti. Ti vrhunski glumci, pa one uđu u ulogu, pa izađu, vrhunski glumci u pozorištu, spremaju se za ulogu pre početka predstave. Odigraju ulogu, onda odu i kažu da idu na jednu lepu pauzu, da bi izašli iz uloge, ali ove dve, njima pauza ne treba. One skaču iz uloge u ulogu očas posla. Vrhunski odigrano. Vrhunski odigrano.